pitanje građana. Samo izvolite. Može? Da. Od kad su besplatni udžbenici? Bez priče. Da. Od tad i tad. Od 1. septembra za one koji imaju pravo. Koji imaju pravo. A imaju pravo ako su primalci socijalne pomoći ili ako su niski... A zašto onda pričate? Samo, evo, ja dobro, vi ako pitate, ja ću da kažem, a da mi je postavljeno pod pitanje. Mislim, ja vama ni pionir ovdje me ispitujete okay. Kod dete, da, pitali ste da vam odgovori. Nije tu sve da vas pitam. Pa ja odgovaram, ime prekidate spod pitanja. Pa neću da vam odgovaram. E pa dobro, pošto ne znam. Pa znam, ali neću drskiste, pa ja mogu biti drskiste. Hvala lepo. I vi ste